Srđane, prvo pitanje koje sam uvijek, odakle tebi nadimak Žika? Sad sam baš teo ti ispravim, možeš da me zoveš Žika, ti mi te upostaviš. Pa ne, baš zato jer kao... Nažalost, nemam nikakvu zanimljivu anegdotu za emisiju. Okej, nema problem. Kako sam dobio naziv Žika, prosto ne sećam se. To je bilo u prvom razredu osnovne škole. Nije bio ni jedan Žika u odeljenju. Tad su bile moderne imena Dejan, Zoran, Dragan. Žika je podsjećala na neku provinciju. I bilo je onako smešno, građani sela Luga, muzikanti i to. Uvijek je tu bio neki Žika. I valjda je to nama bilo smešno i pričali smo neke viceve, Žika, Pedar, Toza, Vampir. Pa smo mi glumili te viceve, nismo ih samo pričali, ja, jedan moj ortak. I onda sam ja tako ostao Žika Peder, on je ostao to za vampir. Pa to nisi rekao? Da. Znači ti nisi... Ali u to vreme ta druga reč je bila no-no. Da, da. I onda su meni... Ali kao Žika, ali se podrazumeo? Ortaci skratili na Žika. I bukvalno od prvog srednje mene zovu svi Žika. Mene je moja supraga zove Žika. Žika, pa to je fenomenalno. Žile, žile. Žile, žile, to je meni kao tepe. I Žići.